pozdrav ljudi, da se javim, samo krenuli smo na vožnju, ovo će biti neki kratak vlog, idemo na vožnju na Zlatibor, noćimo gore, verovatno budemo išli na Čigotu, u nastavku će biti objavljeno dosta snimaka, sastarit ću to sve u jedan, napravit ćemo jedan lep klik i uspomen, ovo je inače treći put da idemo na vožnju. Evo nas, krenuli smo u pohodom za Čigotom. Mahnite! Maši! Pičimo jako. Viđamo se, ljudi. Poj, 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 poj. Evo nas, ljudi. Prošli smo Ljubanje. Sad idemo, gde? Rožanstvo. Rožanstva, jel tako? Jeste. Sad idemo na Rožanstva. Srgić je već malo popustio sa pažnjom. Figura bicikl. Sedaj, alo! Poslušam. Tako da, ljudi, samo da se javim. Biće ovo neki malo kratak vlog. Malo da snimimo taj road trip. Divljače. Pa se viđamo. Pozdrav. Opa. I čao, ljudi. Evo nas u okolini Nikojevića. Mrak je se spustio. Bajsevi su u fulu. Da se ne vidi ništa, ali je. Kakav zalazak sunca, ljudi. Pogledajte ovo. Još da je neka Amerika, neki čudesi. Pičimo, ljudi, puno vam parom, malo hodamo, malo vozimo, kako nam se satrefi. A polako i sigurno, ako Bog da, ćemo stići na Zlatibor. Biće klipova, pozdravljam vas. Ćao svima. Haj, haj, Hitla. Stigli smo na Zlatibor sinoć u 12. U 12. Spavali smo, nemoj da kažeš. Spavali smo svega 2 sata. I 58 minuta. Sam X9. I evo nas, ljudi, popeli smo se kod spomenika, ima ljudi masu. Sad ćemo da se penjemo na Čigotu, idemo da osvojimo vrh, a to je ova vamo. Nije planina nego vrh, samo da vidim ja, to je ova. Sad ćemo se spustimo dole, pa idemo gore. Možda usput nešto malo i snimim i tako. Uglavnom, vidjet ćemo se. Pozdrav. Još malo, ljudi. Evo je Čigota. Evo vamo krava, pasu. Odali smo polako. Polako, ali sigurno se penjemo. Čigota je naš. Čigota je možda naš. Čubodara je more. Polako, ali sigurno, ljudi. Penjemo se. Pozdrav, ljudi, snimamo zozo sa Čigote. Bili smo. Stigli smo na Čigotu, biciklama, ljudi, izneverovali.
kad smo došli. Sad se spušta. Zato je to. Evo nas opet kod spomenika. Sad malo da vam snimim putanju. Evo ovdje, ovako, gore preko onog brda. Vamo gore, gore smo mi bili. Na vrh brda smo gore snimali live, palili story, slikali se par puta. To je to, sad idemo na Ribničko jezero da se okupamo. Ali prvo pre toga nešto da prezalogajmo, nismo imali ništa. Svozili smo se dozvoljeno jedno 100 na sat. Ekstra. Preporučujem svima. Ljudi su nam čestitali kad su nas vidjeli gore sa biciklama, a niko se to sad nije popio sa bajsom. Do duše jesmo gurali, ali niko nije viđen gore sa biciklom. Koliko ja znam. Tako da ljudi, neki smo cilj ostvarili. Viđamo se na Ribničkom jezeru. Pozdrav. Evo ljudi, evo nas, prošli smo mačkat. Ne vredi, nismo išli na Ribničko jezero. Daleko je bilo, umorili smo mnogo. Nismo nešto bog zna spavali večeras i noćas, tačnije. Probudili smo se jutro s 5 sati. Sad idemo preko mačkata kući. Ovim klipom, ovim delom klipa. Odjavljujem ovaj vlog. To je to za ovaj vlog. Izgoreli smo lepo. Ruke su crne. Kondicija je na maksimum. Snaga je na minimum. I polako sam. A u nekoj drugoj sljedećoj vožnji, dužo je malo, vidjet ćemo se. Pozdravljam vas ljudi. Ćao.